Kao što vidite, program sinterovanja je završen. Sada ćemo otvoriti peć da vidimo kako to izgleda. I ovo je jako dobro da ponudite vašim klijentima sinter metal, kako bi mogao da odluči od čega će to da radi. Ovako izgleda sinterovano. Sad ćemo uzeti modele. Evo kako to sedi. Vidite rubove. Praktično. Samo ćemo odseći stabilizator i moći ćemo da pečemo keramiku. Znači, na vama je odluka. Hoćete li sinterovani metal, koji je najskuplji? Hoćete li da printate? Ili ćete da se odlučite za modelovanje, ulaganje ili sve najbolje.